Dobar dan, dragi prijatelji. Danas pravimo cantuccini ili okrajčiće, kako bismo mi rekli, italijanski kolač, predivan. Počinjemo odmah. 4 jaja, prokuvana kora od jednog limuna ili pomoranđe ili pomešano, iseckana sitno, 260 g šećera, 560 g brašna, 4 kesice vanile. Ovdje su 2 kuvarice, nemojte se čuditi što vidite ovoliki broj ruku. 1 prašak za pecivo. U jaja dodajemo šećer i vanilin šećer, a u brašno dodajemo prašak za pecivo. 1 kesicu. Evo i prstohvat soli u brašno. To ćemo sve lagano promešati da se izjednači, da svuda bude podjednako raspoređenih ovih sastojaka. U jaja dodajemo maslac 100 g. Sve ove mere imat ćete u opisu. Ovo koliko mi stavljamo je dupla mera ovih keksića, a stavit ću i običnu tako da znate. I sad počinjemo da mutimo. Maslac na vreme izvadite iz frižidera da bude na sobnoj temperaturi, pa će se lakše umutiti. A ako se ne umuti, onda dodate ovako po koju kašiku brašna da razbijete sve ove grudvice maslaca u jajetu. Kad se razbiju te grudvice, dodaje se brašno kompletno, cijela količina, i to se lagano promeša. Ovo su kolači sa orasima i u međuvremenu smo iseckali orahe na sasvim krupno jer treba da se vide u ovom našem lepom kolaču. Ukusno je kao orasnica i vidjet ćete na koji način ćemo ga napraviti. Hrskav je kao svaki keks i može jako dugo da stoji. Ne mora dugo da se mesi, još uvek se lepi za ruke, a mi već stavljamo orase. To je zbog toga da ne budu previše tvrdi i da se orasi lepo zalepe i prionu uz testo. Evo 400 g oraha smo dodali. Vidjeli ste jako krupno su iseckani, samo da ne budu one duple jezgre. Ovo je jedan delikatan posao kad treba dobro promesiti da do svakog dela testa dođe orasi i da ostanu unutra. Evo sad vadimo testo iz činije i mesit ćemo ga na dasci ili radnoj površini. Još malo ćemo dodati brašna. Testo ćemo preseći prvo na 2 dela, a onda ćemo svaki deo posebno obrađivati, tako je lakše. U međuvremenu vas pozivam da me zapratite ako već niste, a ako jeste možete da budete i član mog kanala. Pogledajte ispod videa karticu učlani me, pritisnite bez posljedica, samo da pročitate kakve vam to pogodnosti donosi. Evo sad smo onu jednu polovinu podelili na 4 dela. Po mogućnosti jednaka, ako ne budu jednaka nema veze nikakve, peći će se na isti način. Evo pogledajte, otprilike na jedno 2,5-3 cm prečnika se razvalja ova masa i tako pravimo od 2 dela po 4-8 komada ovih malih rolnica i poređamo u pleh preko pek papira i pečemo. Rerna je već zagrejana na 180 stepeni i pečemo 20 do 25 minuta. Zavirit ćemo u rernu, ako je za 20 minuta dobilo neku boju, ne moramo više peći. Sad je bitna alatka, jedan oštar nož, jer moramo sada seći na ove poprečne komade, ovu našu rolnicu. I ti komadići, to su u stvari ti završni keksići, takav je njihov završni izgled. Zato je potrebno što tanje seći i što tanje razvaljati ove rolnice. Polako se seče oštrim nožem da se ne raspada jer je ovo već pečeno i prilično je krhko testo. Evo pogledajte kako izgleda. U preseku se vide krupni orasi i to je zaista lepo i ukusan kolačić. Vraćamo u rernu na 8 minuta. Od ove mere dobijamo oko 150 kolačića predivnih. Testo je prhko prilično i hrskavo, pravi keks
Dehidrirano i može dugo da stoji. Prijatno!